Boli me kurac ko će kako šta da tumačiš tri nedelje i idemo gajbi. Da li ću da sedim s tom i da pričam i da li će da bude da ti dajem lažu nadu ili, da, ili kako će ko šta god da tumači, me interesuje. Jer će tebi bude bolje ako sam ja ovde. E pa to mora... Ja bi mogla, ja ne znam odakle. Dobra, aj samo, aj samo. Majke. To mi je glava boli, ja ne znam što da radim. Znači, eksplodirat će mi mozak. Slušaj, si dušu isplaka. Спецэту.